E, mogu vam reći da sam zadovoljan, danas ste stvarno bili ok, super je ovo prošlo, ja se vino, majke mi, ovi momci, pevalo se i super je, majke, baš sam zadovoljen i lepo je teklo, hvala Bog, konačno i mi da upalimo. I ona je onako baš lepo izgledala baš, i pila baš je bilo ok, emisija skroz. Bojana, šta? Bojana, sam ti rekla! Danijelo, dobroveče, dobrodošao, izvoli, sedi i finom, finom čoveku, molim vas. Tačno sam rekla, mlada. Ja stvarno znam da kažeš, izvoli. Danijele, jao čovječe, hvala ti što si došao. Ajde odmah na početku, čuli smo prošle nedelje da jedeš samo... Sandvič. Jeste, ajde da ćeš da kakaj svojemu supu. Hoći jednu jumisovu da ti turim sa ekočinom. Znaš kakav je fina. Ja sad već gledam koliko je sati i mislim da je pravo vrijeme, stvarno treći obrok, ne bih smio da kasnim sa tim, tako da bih ja... Ovaj, sandviče samo za vas, izvolite. Jao, što je divan. Dono nam sandviči. Mislim, ako baš moramo. Pa moramo, što drago, moramo da ispoštujemo čovjeka, hvala ti. To je to. I ja bih s vama, ako nemate ništa protiv. Pa dobro, ne bi već navika ti, ako pojedeš nešto drugo osim sandviča, ili ti pozvaj. Tri mjeseca sandviče nije baš naivno. A ja sam ti ponudila supu sa ekočinom, jumisovu i ostalo što se još treba da... Možda mu pozvi sad čovječe, pa ako ugnje se kuvano. Ne, ali ne mogu baš takvu naglu promjenu, moram nekako to postepeno... Ma Sirija, sa folijom jedaš ili... Jel da je oljuštimo? Ne, ne, ne. Ali ne pratite Twitter. Pa ne, pita, možda si ti bude s folijom. Niste u toku. Šta je bilo? Za promjenu danas na meniju burek imaju bruka kako je dobar. E pa, znači, jeo si burek, nemoj da naslažeš. Ne, pa to sam sad krenuo postepeno da... Da, moram malo da ovaj meni restartu. Dobro, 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 dobro. Jao, čoveče, ti si u neverovatnoj žiži proteklih 7 dana. Da, stvarno. I ja volim da zaista, mislim da je fair da čujemo obe strane. Pošto imali priliku, čujemo Jovanu. Šta se to izdešavalo i šta si ti radio ovih koliko 7 dana ova priča gori i... Znaš kako, ja ću stvarno potruditi da ovako budem dostojan do kraja ove priče i da zaista ne iznosim nikakve detalje iz našeg braka, naše veze, bilo čega sličnog. Reći ću samo da mi je žao što je javnost morala stvarno da svakodnevno sluša sve ove, moram tako reći, budalaštine koje su bukvalno svakodnevno izlazile u svim medijima, pa čak i emisijama. Tako da iskreno mi je žao zbog svega toga i ono što ja mogu da kažem je da, nažalost, Jovana će morati sve to što je rekla da dokaže na sudi. Naravno da ću da je tužim za ucjenu iznude novce. Ipak, znači ne... Jel smijem ja da pogledam telefon? Da uporedim, da vidim da li je bolje nego ovaj moj gol? Ako ne želiš da ti vrat bude crven... Ne bi se ja tako. Tetka. Jedi sandvič i vrati telefon. Da, vrati telefon. Dok ne ojačam. Da napravimo još jedan skandal. Ok, dok ne ojačam. Ok, molim te. Znači, ipak ćeš je tužiti? Ja stvarno... Iskreno ne mogu da zamislim da uopšte žena bude tužena ili da bude u zatvoru ili bilo šta slično. Jednostavno neću ni da razmišljam o tome, ali Jovana definitivno mora biti kažnjena zbog svega ovoga što uradila, zato što zbog svih tih gnusnih laži koje je izgovorila, bukvalno moja porodica nije imala mira, moji prijatelji, svi ljudi koji su u mom okruženju, koji me poznaju, koji znaju da... Ono, životu ne bih digao ruku ni na jednu djevojku, ženu, a kamoli na ženu koju sam volio i za koju sam želio da bude majka moje djece. Sad, iskreno, stvarno, preko svih ovih stvari koje je izgovorila, ne mogu da prezim tako lako. Dobro, ona je rekla nisi dizao ruku, nego da si davio. To je malo kao drugačije. Pa znaš što, ona je od samog starta jako kontradiktorna. Bilo je da sam je tukao, pa sam je davio. Pa sam homoseksualac, zna, pa je onda samo čula, pa sam je varao sa djevojkama, pa ja se iskreno nadam da će do suda ono moći da odluči... Šta je prava istina? A jel mogu ja samo nešto, pošto sam ja čula da ona ima sestru bliznakinju? A možda su se one mešale, malo jedna, malo druga, pa te navlačile, zezale te. Tetka, kako moderno razmišljaš, stvarno. Tetka je bez DB-a. Ima logike. Mislim, možda je ova sad sa ovom si bio... Pa blago njemu onda. Pa ne, ali to hoće, pa si onda ti zbunjen. Sa ovom si bio minut, sa ovom si bio, ovu si davio, ovu si... Nisam ja zbunjen, meni je ova situacija kristalno jasna. A jeste, jel da? Da, da, jasna mi je i ja sam siguran da Jovana nema mnogo veze sa svim tim. Ako ima?
Pa, pretpostavljam da je neko savjetuo, ako god je to radi, stvarno ne misli dobro zbog toga što... Mogu ja samo nešto da pitam, pošto se sve vreme polemiše da Jovana želi neki marketing, neki besplatan EPP i tako dalje. Koji je marketing da žena za sebe kaže da je bila davljena, fizički zlostavljana, da je ukradeno seksualno pomagalo, da to nije čak i negativan marketing, to je nešto, ne znam kako bih nazvala. Pa jednostavno, možda je neko rekao da će biti žrtva i da će, ne znam, mislim to mi sad sve nagađamo, ja jednostavno takvu Jovanu ne poznajem, to nije žena koju sam ja volio, koju sam ja bio zaljubljen, koja ta osoba koja sad... A šta je bio, šta je razlog tome da to tako eksplodira? Mislim, to morate pitam za to njeno ponašanje i onda imam jedno... Pa ja jedino što mogu da ti navedem je to da mi je nekoliko noći prije nego što je objavila, to jest poslala mail svim novinarima, poslala poruku gdje mi traži novac u zamjenu da ne iznese te stvari u javnost. Naravno da ja da sam se uplašio bilo čega, bukvalno bih je pozvao i rekao koliko je to para, no, zašto? Ne, ja sam bukvalno miran i pred njom i pred bilo kim, mogu da stanem i ono što je istina je da sam u odnosu sa Jovanom od početka do kraja bio čist i da sam je volio i bukvalno joj pružio život. Mislim, sad ne želim da se sad pravdam ili da bilo šta slično radim ovdje, jednostavno ono, bio sam u šoku kad je sve to izašlo. A kaži mi, šta će ti izvod? Pošto vidim na Twitteru da im je znati kako mi se žuri za ovaj izvod, pustili bi me preko reda, ali to za razvod? Da, izvod iz matične knjige Venčani. Možemo nešto da poguramo, da pomognem. Ali moram da ispričam to da sam otišao potpuno na drugu adresu i da sam čekao sigurno do sat vremena da bi mi na kraju rekli da tu nije izvod iz matične knjige Venčanih, nego iz matične knjige Rođenih. I onda sam išao na potpuno drugu adresu. Ali u svakom slučaju cirku svakako traje. Pa dobili ga na kraju. Mislim, izvod. Cirku. Ne, izvod. Utokuje. Utokuje. Nešto je interesant. Ono što sam nju pitao, to je stvarno, mi smo se vidjeli dva dana pre tog saopštenja u emisiji Narod pita, najveselije, najzaljubljenije, najnormalnije. Da li si još to očekivao ili je stvarno vaš brak bio u krizi prema što ovo desilo ili je ovo, na primjer, grom iz vedra neba? Ili ste vi realno imali krizu koju bi ti vjerojatno rešio najmirnim putem, ako je postojala? Tako je. Postojala je kriza već neko zadnje vrijeme i ono što sam ja predložio Jovani posle te emisije Narod pita je ako možemo da se raziđemo na najnormalniji način, čak imam i tu prepisku sa njom, pošto mi se nažalost nije javljalo na telefon da to kao civilizovani ljudi rješimo, gdje mi je ona odgovorila da i nije još uvijek pametno da nas dvoje javno se razvedemo zbog toga što nas ljudi doživljavaju kao jedno i gdje sam joj odgovorio da ja jednostavno ne želim da lažem ni ljude ni bilo koga, ako ne želim više da budem s tobom, ne želim da budem sa tobom i želim da nastavim svoj život dalje, ne da živim lažni život. Ono, šta sad ako nas ljudi gledaju i vole kao jedno, šta ja treba sad zbog njih da budem sa nekim u braku? Tako? Ne. Tu je tačka i kraj. Da li se sad tu javio ne znam, ja ženska sujeta ili bilo što, ja ne želim uopšte da ulazim u to. Ono što znam sigurno je da će meni ovo ostati u lijepom sjećanju, da ću ja truditi da bukvalno pamtim samo te lijepe trenutke i to je poenta. Pazi, ja se sjećam, evo bio sam svedok ta farma i to sve, zašto se zaista ljubav rodila najspontanije, najprirodnije. Stvarno je to sve bilo fantastično, malo idilično, zaprosio si je, pristala je, koliko znamo i sve mene, sve zaista teklo. Dve stvari mi interesuju. Da li zaista znači ljubav reality pred kamerama ne može da opstane posle? I šta je zapravo, evo to bi bilo lepo da čujemo, s tvoje strane, da smo čuli šta je s njene strane uzrok krize u braku, mislim, pošto je rekao da svako je došao na neku problematiku, šta ti vidiš, šta je to bilo? Znaš kako, dok smo bili na farmi nismo imali, da kažem, problema u smislu da smo bili tamo zatvoreni i bukvalno nije tu bio ni novac problem, ni bilo šta slično. Već kad smo izašli, ja sam se potrudio da, naravno, posvetim, ne sam se potrudio, nego sam tako osjećao da treba i to sam želio i da, ono, bukvalno iskoristimo svaki slobodan trenutak da uživamo. Ali jednostavno ne možemo da živimo. Ali samo sendviči. Dobro, on je sad prešao na burek, tako da lagano. Biće i nešto bolje od toga. Ali jednostavno mora i da se radi da bi ne bi živjeli od vazduha, tako i od sendviči. Ja razmišljam da izvadim samo ovu salatu. Radi šta ćeš, mnogo ovo me interesuje. Tvoja mama stvarno drži sliku Berenice. Devojke ili...
Istina, to nam je pričala pa pitam. Da. I moram da kažem to da mi je jako žao zbog toga što su ovu priču upletene djevojke koje sad imaju novi život i ono gdje ne bi trebalo uopšte da... Na Lejlu i na Slavicu. Da, i iskreno jako mi je žao zbog toga i ovom prilikom se izvinjavam, ali šta da radim, nije do mene. Znači slika postoji, jel? Tetka! Ja bi ga pojela, pojela bi njegovu mamu. Mislim se slika bivše devojke, to... Nije mislim da je Jovana bila lepo prihvaćena, bar po onim slikama koji smo... Jeste, stvarno, i zbog toga su moji svi prijatelji bili izrevoltirani, zato što su je svi bukvalno držali kao malo vode na glavu tamo i trudili se da svaki dan bude lijep. Ali, eto, ako ona misli da su oni sve to zaslužili da im svako vrati, svaka čast. E, kad smo kod toga medenog meseca, evo, novi skandal koji u prodeji, piše da ste na Medenom mesecu na Kubi snimili Pornić. Ja to baš ne bih komentarisao. Pretpostavljam da moja supruga bivša i vrlo raspoložena na te teme da razgovara. Da, dobro, evo, znači, evo, novi skandal u prodeji. Boleće da ako još budem pričala. Nije ti lako. Da, kaže mi da je rekao da učutim. Da, nije ti lako. Danilo učuti, pošto sam dao mnogo izjava stvarno ovih dana. Da, bio si jako pričljiv. Dobro, ti si zaista uradio jednu mudru stvar, moram da kažem. Zaista tvoj čitav stav je bio da se nećeš mnogo oglašavati i da... I ovo je posljednja emisija u kojoj ću govoriti o njoj i posle ove emisije stavljam tačku i može da me pita bilo šta, bilo ko, šta god. Mislim da je ovdje sve jasno ispričano, tako da... Kako si ti reagovao na te priče o sebi da voliš osobe istog pola? Kako je reagovalo tvoje okruženje i zašto uopšte je plasirao tako? Je li te iskreno pogodilo? Ne, ni malo. Najiskrenije, zbog toga što svi ljudi koji su u mom okruženju i moji najbliži znaju odlično, poznaju me, tako da nisam imao razlog, ni bukvalno jedan jedini da sa njima vodim razgovor o tome, kao što nemam ni sad sa vama, baš nemam nikakvu potrebu da se pravdam na tu temu. Ako ko zna da to nisam, da nisam homoseksualac, onda je to i ona. Pa mislim, mi videli koji smo gledali Farmu, mislim. Da, to je bilo zaista... E, jednom jesi ispao, Peder, to moram da kažem. I to 2006. kad ste Flamingo se upropastili na Vrbnici. Jedini put. Sa grupom No Name. Tad smo, ali dobro, mnogo je prošlo tad. Šalim se, kako Podgorica reaguje, da li su na tvojoj strani? Mislim, okruženje. Pa ja sam zaista dobio mnogo poruka podrške iz Crne Gore, iz Srbije, iz bukvalno svih zemalja gdje žive naši ljudi, tako da imamo ogromnu podršku i zahvalio bih se ovom prilikom svima na ukazanom povjerenju, da tako kažem, obzirom da nisam dao ni jednu jedinu izjavu, a ljudi su... Ne znam, već sami se vidjeli i nije bilo ni potrebe da se izjašnjavam jer stvarno ljude ne možemo prevariti. I to je fakat tako. A kako meni je divno kako on ju uopšte ne vređa, mislim, je li tako? A zašto pa ne bih ja uvredio? Ne samo to, nego uopšte to iz njega emituješ to. Ali ona je bila moj izbor i ja smatram da bih samim tim, kad bih rekao nešto ružno o njoj, rekao ružno o sebi, tako da... Kako je, da li će utjecati sad dalje što se ljubavi tiče i možda nekih brakova u budućnosti? Samo ti kažem da imam otvorenih ponuda na Facebooku koliko hoćeš. I Twitteru i... Sada? A da li će... Od svih polova. Znači, tetka nije jedna koja prosa na Twitteru. Ne, stvarno, svašta mi piše ovih dana, ali dobro, pregurat ću nekako. Ali ono što je kristalno jasno je da ja svoj život nastavljam dalje i iskreno se nadam da će se pojaviti prava žena, jer ja želim stvarno porodicu i dom i volim mnogo djecu i... I mir u svetu. I to. Normalno. Dobro, a što se tiče tvoje poslovne karijere, šta se tu dešava i... Kakvi su tu planovi? E, sad sam odlučio da ću da gazim. Zbog toga što se potpuno posvetiti svojoj karijeri, želim da... Već sam ugovorio dosta nastupa, već je februar cijeli pun i to je krenulo da kucne baš kako treba. Snimio sam novu pjesmu Najbolji neprijatelj, koju ću večeras otpjevati ovdje kod vas. I to je to. Uglavnom se radi. I praviš ludilo po žurkama u Podgorici, to sam isto gledala. Mnogo je veselo. Samo Podgorici, svugdje. Svuda pravi ludilo. Da, recimo, možda je rano, ali evo da te pitam prema što čujemo pesmu. Da li postoji neka nova simpatija ili je baš mnogo rano? Mnogo je rano. Mnogo je rano. Ja se iskreno samo nadam da će se ova priča više završiti, da bih onako nekako mogao spokojno da krenem dalje i da... Jednostavno zaboravim ovaj period koji je bio baš onako turbulentan i da mi ostanu samo one lijepe stvari u sjećanju. Dobro.
Hvala ti, Danijele. Izvoli, Benda mi je otišao, ostavit ćemo ti binu da otpevaš pesmu. Najbolji neprijatelj, vidiš, zanimljivno. Prognozirao si. Da. Nisam ja Marina Tucaković. Njima puno. Izvoli.